I pozdrav svima ljudi, Muđa ovde, danas igramo GTA 5 i danas ćemo se trkati s oca mog što me napravio. Ej, čujete vi ovo? Pozdrav svima, ej, stvarno momci kako ste jebate. Pozdrav svima, jedo danas igramo dušmanima. Dušmanima, kaže only Osiris, moraš da uzmeš Osiris, ej. Sad bi ti rekao samo sramotno. Ozmijem ti kažem, piše only Osiris. Pa to inženjer rekao. Ko rekao pa porekao. Ja ću Osiris uzmem, brate mili. Pa neću ja se izjebem ko prošli put. Hehehe, da ga ne jebem tu. Skidam naočare, ne mogu ja s naočare, ne mogu. Vidite ova kosa, ovo je sad oprano, sveže. Sveže oprano, tata si sprema. Ništa, nemoj da mi nerviraš. Molim te kao boga da mi padne kosa i ovo malo. Ajde igre, nemoj to sad tata da me tatkaš. Pa pitam te šta si radio? Ništa nisam radio, krenuo sam trku. Ma nemo da pričaš bre. Ha, automatik strukture 2.0 se zove tako. Aaaa, strašno posao strukture. Jo, i ti si uzao Siris, je. Pa ka piše, je piše, ajde. Govedo, i ti si uzao Siris, govedo. Alo, smrljivko. I ti si uzao Siris, ej govedo. Nemoj da si me sučeno gurno, ne. Pa vidiš, pokušao si. Pokušao si. Nisam pokušao, nego sam uspio. Ali ne dam se ja, pa i sad ovo. Ti su tišao bre. Milo ti mamu jebem. Asi me provažio, Asiso. Asi me provažio, idemo bre. Nema ves. Vidi ga kako prelazi. Ne, ne, ne bre, čorav sam. Čoraveli mi oči jeb. Bakice. I ovi viču, nemoj da cuješ. Kaže, bakice. Kako da ne cujem, ajde, vi ne bi covali ovde, šta? E, šta bi ti voleo da vidiš u... Mog oca. Eto, to bi voleo da vidim. Ćutiš je! Prvo me zbuniš. Šta sam te zbunio? Zbunio si me, eto, uplašio si me. Zašto sam te uplašio? Prvo si mu uplašio. A zašto? Jao, tata. Znaš šta se desilo, bre? Ne znam. Žalos. Nemoj pričaš. Žalos, tata, žalos. Kaka žalos? Prašao sam. Nemoj da pričaš! Izeš mi govance, ćutiš i ti si baš. Šta se smije ko Pinokio? Šta te misliš, tata, prosilizom? Šta se smije Pinokio? Pinokio, Pinokio. Sad ću ti pokažem, Pinokio, je ti porasu nos? Nije. Sad ću ti pokažem, Pinokio. Znači, te vidi da poraste glava kad te ošamutim. Jo, ćemo nasilj, a? Ne, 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 ja sam rekao šta sam rekao. Slušaj me, da ti kažem nešto, imaš tri šanse da pogodiš. Imam. A ti imaš tri šanse da izgubiš. Šta bi volao da vidiš u pozorištu? Lava. Pa, lava! A kakvog lava? Pa, svako jako samo da je tigar. Nije bitno kakvog lava, bitno da je tigar. Jeste. Živo istina, što je smešno. Jebe, ti što vidio. Sve sam se razrokao zmeja. A će te ja od stike bude. Begaš mi Stefane, ali vrlo malo. Opa. Jao, nisi pukao. I što volim kad se pukneš i zeš govance tvoje. Čekaj, daj mi bomba. Šta sam se pukao? Pa pukao si se, pičko. Pa je sad ovo. Op. Uf. I jao, pa jebaću te. Šta sam radio, sine? Gledaj šta bombe postavio, ludak! Pa ti si lud. Nisam pipnuo nijednu bombu. Gledaj nešto mi upalo u oko, ja ću, mater. Evo, ja ću da uspem opet, pa i sad. Opa. Me jebeno jebeno. Šta sam radio, Stefani? Pa koliko bombi imaš, bre, ludaku? Kako hoćeš, sine, tata, prsalizam? Udario sam ovo. E, sad više nema bombe, mogu se slikam. E? Uff.
Jeste vidjeli ovo, ljudi? A? Jeste vidjeli ovo, ljudi? Ovo na snimku morate da vidite. Život, gaj. Gaj, lik će pobedi, gaj. Prošao sam ispod njega! Ej! Mamu ti jebem! Ne boli me kurac, čujem! Jebat ću ti mater za ovo, Stefane! Dobre, konačno! To! Jebe mi ti mamu, ej! Pa je zao, to! Uh, mamu! Čujem, baš me briga! Tre mi jaje što čujem, je vam jasno! To! Radite što ćete, boli me džoka! To! Mrč! Jebe mi ti mamu da ti jebem. To! Oče! Mrš! To! Mrš bre! A sam te razbio, ej! Ajde se to bujru! Ajde se to bujru! Kaka... Mrši be jedno! Ao, Stefane, kako si me zajebo sad, ljubite tata. Koji kraljevi. Prva trka je prošla odlično po Čaletu. Stvarno, neverovatan vozač, neverovatan vozač. E, vidite glava. Sad ne sija. E, sijala! Šta bilo? Preznojavam se! A, prošao sam, ispod njega sam prošao, ste vidjeli? Već si se preznojio. Pardon. Šta sad bilo? E, ljudi. Idemo u sljedeću trku, hajde oče, hajde. I evo nas. Evo nas, sljedeća trka je tu. Moj otac, lopto, da čujemo tvoje komentare. Kak je lopto, twisted lop, ništa, ne znam, race type standard. Klas, super kola. Da čujemo tvoje komentare. Glava mi se uznila, ne znaš što, mozak mi sad otišao na 92. E, nemam meni, ja kuleri da se ladim ko kompjuter. Bila mi ovdje jedna, sad je više nema, sad izlazi na nos, brat, ima da izgledam ko Rudolf. Jebote, život. Čekaj bre, teo sam T20, idi u kurac. Okej, okay, T20, bre, custom T20. T20 sam uzao. Ja sam uzao Siris. Nisam promijenio boju, ja se svim izvinjavam. Zato što rekli o Siris. Ja se izvinjavam, custom nisam Siris promijenio boju. Kaže, loop to twisted loop. Oh my god. Oh my god. Čovjek vozi zlata kola. Oh my god. Strašno, Znaš ti ko sam ja? Ne znam ko si, niti mi interesuje. Shakes. Ja sam ti Shakes. Trne mi jaje što si ti Shakes. Ne, ja sam Shakes. E, pička ti materina! E, smrljivko, buđavko! E, buđošo! Buđošo! E, vidiš šta si uradio? E, vidiš šta si uradio? Vidi, ti sam otišao. Pijanice! Gledaj, pijanica! Pijanica! Pijanica, pijanica! Napio se, došao da snima na napio nas. Se i sad bacam stike bobe. Da pogine moj sin. Ne, Bože, za stvarno. Nego ovako radi reda. I jao, di smo mi otišli jebote život. BAM! Si od... E, znaš kada će se popneš? A, može se popneš, idi u kurac. Evo ti ga, šu! Ma jedi, nisam tu bre. Bio. Govna šu! Jedi. Šu, evo tebi jebem ti mater. Nisi stigao da mu ubiješ. Kako nisam? Živ sam. Sad će kreni. Sad će kreniš. Jao! Ne! Prešao si me. Nisam ni pipnuo te. Kako si pao? E, vidi maler danas, subota. E, vidite. I šta se trkam koj kurac? Jao, jebote život, gaj ti ovo. Vidi, vajdi pada. Ovaj pada ko nesvest da pada. Ajde taj, sad. Sad ga cepaj. Jao, sve u 60 ga cepaj. Šta evo narode, zemljamo ću desno. Ne sabala se rogume. Ajde, ej Stefane, ne pipaj me, ne pipaj me ništa. Hvala ti taj što si me, jao. Šta hvala ti taj što si me, šta? Pa nemoj da me guraš, nemoj. Nemoj ti mene da guraš, ti idi prvi, ja ću za tobom. Pusti me da prođem prvo. A, ti ideš prst prsten, jeli? Eli, sprika! Ne, idem frst prsten, ću lup. Prsten ideš, mamu, ti, ti jebe. To ti je loša ideja da, da idem frst prsten. Šu. Šta ginem, šta ginem, jebem. Šu, matori. Jesi prošao? Ne. Lažeš tatu. Ne lažem te, tata, kad sam te slagao? Pa evo sad. Šu, matori. Pa evo. E. Ajde, seto bujrum. Kaže. Ti ćeš meni da prodeš cit za Belegiju, seto jedno.
Ali cid za Belegiju. Ebem ti život. O bre Stefane, kakava mapa! Si uspeo? Ma te bre, pao sam dol. Uključi first prsten. Uključio sam. Znaš kako lakše? A ti si prošao, jeli? Jeli, ne, buđavko! Ne, tata, za tebe nikad. Lažeš mi. Bože me sačuvaj. Bože me sačuvaj oče, da me sačuva Bog sad. Ej, Stefane, pa treba si da kažeš da ti si prošao, nekog pička ćutiš. Jao, sad sam pička, je. Pa ćutiš ko pička? Nisam, juu, pao sam. Gađa da sam stojim. Je, si prošao? Nisam. Pa vidiš gdje sam, si ćorav! Pa vidi gdje si prošao si. Pa gdje sam prošao, si ćorav gdje sam? Ispred tebe na zgradu. Pa si ova bre, ludaku. Gdje sam otišao bre? Druga pozicija, to si ti prošao, smrljivko. Je, dolaziš, a? Dolaziš. Alo? Gori, je. Druga pozicija sam. Dolaziš gore, a? Ne znaš šta znači druga pozicija? Ne znam, opozicija. A ti si prvi, znači. Jebem ti mater! E ti jasno. A što to? E tako što to. A što to? Eto tako mi se telo. Vidi da sam pao. Na parking sam otišao. Jebote moj mili sam, šta ćeš na parking? Sad ću ti pokažem ja kako se to radi, tata. Ne! Bravo. Vidi ova budala je. Pa ja sam ti pomogao, čuti. Pa šta mi pomažeš, Stefane? Vidi da sam otišao. Ajde, ajde, dođi. Pa šta mi pomažeš? Jebo te otac! Evo ću tubijem ja. Pa sad. Ajde. Nemoj da mu ubijaš, ej! Ajde, preko mene, op. Bravo, oče. Bravo, oko moje. Pa što si tako džubre, jel? Nisam. E, jebo sam ti mater. E, ja sam tebe sad. Ako si me ubio. Ako, ja baš volim što mu ubiješ. E, pa sad. Joj. Joj. Miki, kurac moj! Čuti budalo bre. Jebote, kako sam se sjabao. Čuti bre, viš da se skoncentrišavam. Pa što? Će pocepam ovaj stoć, idem da kupim nov! Vidi, nisam pao. Što mi ovo radiš, Bože? Što mi ovo radiš, Bože? Da te se molim, slavim slavu! Krstim se redovno! Erno! Dobro se krsti! E, tako da, padam sa mogog... Sve bi rekao! Prošao si smrljivko, buđavi! Jebe mi ti mamu. E, mnogo više od toga. Skidamo noć. E, vidiš kakav si džubra čovjeka je. Svarno si buđa. Ti piše, race end. A. Požuri, možda stigneš. A. Ozbiljno imaš 10 sekundi, stižeš jebote. De stižem? Lako tu. Evo ga, to je to, tu je cilj. De? Tu je. Evo ga, pao! Nema ga! Bravo, Tajo. Ipak si uspeo. Ljudi, jeste vidjeli što sam karate udarao ni zidovi? E, zato sam izgubio. Ja sam umoran, sam danas radio posao. 160. nivo! Bez čita! Jebote, koliko sam srećan sada. Vau. Vau. Idemo u sljedeće trke. Čekaj, prvo čujemo Čaletove komentare, molim vas. Pa, kako da vam kažem, sramotno mi da mu kažem, jedi bre govna bre. Može, tata, samo ako su tvoja govna, ja jem. Živa istina. Pozdrav svima, evo nešto se dešava, nešto opsednut je. Ova trka je dosta duga i dosta dobra. A zove se noob trka. Zove se dosta dobra trka. Playlist Alander AC 3 of 3. Nećemo da gledamo vremenzi. Varet facile pur debutant, eksperte po curos matris deliver train. Frein acceleraten direktionen. Ha, ti čitaš ovo? Varet facile po debutant, eksperte po curos matris deliver train. Nemoj ti sada čitaš, ti si pismen. Frein acceleraten direktionen. Ja čitam kako piše, samo... I koji bolje pročito sad?
I ko je bolje pročito? Ko je bolje pročito? Ti si bolje. Pa ja sam normalno. Ti znaš francuski? Pa. A ovo je italijac. Comment te petit? Je m'appelle Charlie. Je m'appelle. Je m'appelle. Tajo, imam nešto ti kažem. A kod mene stoji bandera, Stefani. Je t'aime. A šte tu, sine, ljubite tata. Ja te žatim, ja ću da te ja žutem. Ajde taj, ajde, preskači taj, Sad ga pali taj, pali ga. Ne! Evo me i sad žutemaš, je. Još te valim. A ne dugo, ne dugo, neće da traje dugo ta voljenje, ta ljubav. Ta ljubav neće, a? A di si ti? Jo, će priletiš isto ko ja, pa da. Pa, šta ću? Ja sam ovaj avijatičar. Čekaj, oh, ja ti sam... si tu, bro, ja sam mislio ti postavim bombe, jebik. Ajde, gure mi, gure mi. Ja. Ajde, pa kaži radiš? Deci, kaži deci, vozdra. Kažem ja tebi ovo vozdra. I pao sam. E, si ti? Nisam. Pa, a znam ja da sam jesi. Žurio sam. Žurio sam. Mm. Stefane! A? Ovdje je benzinska stanica, ljubite tata. Eee, šumatori je. Eee, šumatori. I jao, šta je ovo? Ja sam gor. Gde si? Okreni se bre, će mi pobegnu ovaj ludak. Ne. Ćao, pobegao, mi pobegao? Vidio ovo! U, to volim. Pujebote moj milisav! To volim kad čujem taj ovo. Eve me. Eto, pre od mene si uzom majku, ti jebem! Ju, ja sam brno jebote, nisam ni gledao did. Majku. Rekaj, evo, krećem se. Pazi ovaj šta leti. Jao, ti si uvatio i taj sad. Nisi. Nisam. Šta je sad stradalo? Pušti me bre u pičku materi, nemoj da me jebavaš! Pa šta je stradalo sad? Ujebe mi ti majku da si auto! Je tem. Mrš! Šta me žvetaš? Žvetaš? Mrš! Pa vajde je te ta ime jebot. Nemam ime, ništa! Je to ime, nemam ime. Ništa, ne pričaj mi ništa, ne interesira me uopšte. Bez nervoza, ajde nemoj da me nerviraš sad, bez nervoza. NIŠTA! Prolazimo ovo kako treba, jebik. Evo vidiš, evo ga cilj. Koji krug ovo sad? I ja promašio sam Cetsk Pojnsko, nisam. Majke ti. Nisam, šalim. Promaši mamicu ti. Sam se pukao, jao. Ja sam preletao. Otišao sam u more, jebem ti more! Ne, more, plava voda. Ajde, Bože, skrstim se i molim se i slavim se tim kolu. Ajde, taj, sad ćeš da uzmeš. Vidio, iiii, jebot! Boli me ruka, više ne mogu ni da udaram. Polako, taj, nemoj da te boli ruka. Polako, pa da. Kako ti to lepo opušteno kažeš. Popušteno i vozim. Pa DE ĆEŠ AJ! A vidiš, ti nisi opušten, to je tebi problem. Mrš bre opičko bre materinu bre. A što se ne opustiš malo? Kako opušten da se opuštam? Malo se opustiš. Neee, se opušti pa kako. Idemo na pivce. Idemo na pivce. Idemo na pivce, malo se opustiš brat. Previše si napet. Vidi ovo. Gdje je ovaj checkpoint? Evo, od pozadice. Ma ja neću ovu trku ni da završim. Što? Pa tako. Molim? E, nemoj da moliš! Molim te, ništa ne moli! Gledi si ti čaka, gledaj ja di sam! Pa tu smo! Di smo? Tu smo u iste kući, je! Bam, brat. Okrenuli se, ja ću... okrenuli te, te okrenu da Bog da. Daj, ja vam... Ajde da bre, da nosi su pičko materinu, bre. Evo, ja sam kod Wall Ride, čekam te. Vidi, gdje sam ja otišao. Daj mi, neće interesuje me ništa. Čekam te kod Wall Ride, ajde. Ma mrš! Čekaš me kod Wall Ride još 3 sekundi, imam jebe mi ti mater. Eno.
Jao, kakve trke izabro nikakve. Baš nikakve. Jeste si vidjeli vam ove trke? Nisu za... Čutim bolj. Ja, bote, mi pričamo na Skype. Preko telefona, a meni telefon ima 12% bateriju. Mogli smo da prekinemo sada. Da smo nastavili. E, ljudi. Hvala svima što ste pogledali ove trke, stvarno. Šta ovaj rekao se. Sad, ne znam ja. Hvala svima što ste pogledali trke, hvala svima što pratite kanal, što subscribe-ujete, što lajkujete. Jeste, udarite neki lajk, nemojte ti pse. Ako vam se svidjeli trke, stavite jedan lajk. Subscribe, ako želite, share. Ako želite, ako želite, ako o, Bože, tebe se molim. Opa, pa. Sada neke mađije radi. Pisa.